Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu serviranja. I danas vam donosimo jednu inspirativnu priču ili da kažem bolje avanturističku sa nama. Ivana Nešović, dobro nam došla. Dobrodošla, Ivana. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala što ste me pozvali. Kako si ti ovih dana? Čime se baviš, evo, da to prvo rešimo? Dajde da demistifikujemo moju priču, gde sam. Ja sam dobro, hvala na pitanju. Bolje nego kad sam igrala. Trenutno se bavim se detetom. To mi je highlight života trenutno. I bavim se nečim što vam nisam rekla. Otvaram centar za mršavljanje i oblikovanje tela sa svojom biznis partnerkom. To će biti za jedno mesec i po dana otvaranje. Pozvaćemo vas da vidite. Biće super. Kao nutricionista. Ja sam umeđu vremenu kad sam završila karijeru, ali doći ćemo dotle zašto, jer je to mnogo zanimljivo i bitno za moj život. Ja sam završila edukaciju na temu nutricionizma i imam sertifikat za bavljanje nutricionizmom, znači mogu zvanično da pomažem ljudima u savjetovanju vezano za ishranu. I onda je to bilo malo na čekanju ovih par godina dok mi dete nije malo poraslo, da mogu više vremena da imam za sebe. I to je konačno došlo sada na red. Tako da sa svojom biznis partnerkom ona je već imala taj biznis u Cirihu i sada ga selimo u Beograd, a ja ubacujem tu nutricionističku priču, tako da ćemo imati lekara nutricionistu za ljude koji imaju zdravstvenih problema zbog kilaže, da sad ne rasplinjujemo priču, jer ima tu svašta i štitne žlezde i dijabetesa, a ja ću preuzeti drugi deo, a taj drugi deo će biti svašta, bit će deca u sportu i gojaznost u sportu, ono što nam generalno fali. A i što je problem danas. Što je problem danas i što je bilo i nekad i meni, i ja pričat ćemo o tome posle. I vodit ću segment, ali to je o tom potom, nećemo sve odjednom. Imaćemo segment ishrana kod lečenja matičnim ćelijama. To je nešto što sam lično prošla i edukovala se isto na tu temu. Prošla lečenje matičnim ćelijama, ja sam imala rame. Za ljude koji bi želeli da se oporave na taj način, i sportski i inače, i ja ću voditi ishranu za taj segment. Da, tako znači, da to nešto je na osnovu svog iskustva premisliš da je. Dobro, ispratit ćemo tu priču. Da. Reci mi koliko je bitno, odnosno ta veza između nutricionista i sportista, da si recimo u svoje vreme da si imala tako neku šansu da imaš nekim da pričaš, jel bi ti možda produžilo karijeru ili... Promenilo bi tok karijere definitivno. Ja sad ne znam da li da krenemo od sredine kad je to u pitanju, to je važan deo moje karijere jer od toga je zavisio i moj nastup u reprezentaciji i moj put kako se... Jednostavno mislim da je to jako važno i da je to nešto što je strašno falilo. To nije bio moj alibi zašto ja nisam rešila svoj problem sa kilažom na vreme kad je Terza to od mene tražio, nego jednostavno sad razumem da je to bila rupa u sistemu koja je bila preko potrebna. Ja nisam bila jedina, bila je još njih, ali mene Terza želeo u toj reprezentaciji, ali moja kilaža je jednostavno bila problem i meni niko nije mogao da pomogne, jer si ti u tom momentu tinejdžer, buntovnik, needukovan, jer ne razumeš šta je hrana, kako deluje na sportistu. Mi smo se krili, ono, posle treninga, jedemo picu na autokomandi, mislim, potpuno nesvesna šta to meni radi. Ja mislim, znam, ajde kao, okej, gojim, ja ću sutra da trčim, ali uopšte ne razumem koliko je to usko povezano sa sportom. Ja sam ušla u sitna crevca sa tom edukacijom za nutricionizam kod sportista, pa posle i kod trudnice, jer sam sama prošla. Ja sam bukvalno eksperimentisala na sebi i na svojim bližnjima da vidim šta to funkcioniše. Tako da meni je to baš falilo dok sam bila mala. Moja mama je fizioterapeut, bila tad, koja se razumela i u medicinu i u ishranu, kući mi je kuvala sve što treba, znači, ali jednostavno ti bez edukacije nekoga sa strane, kad si mali, kad imaš 16 godina, nećeš da poslušaš mamu, nećeš da poslušaš trenera, jednostavno to je prirodno, ta buntovnička prirodna kod svih nas, mislim, ne kod mene. I meni je mnogo krivo što ja tad nisam razumela ishranu. Jer ja da sam razumela ishranu, ja bi razumela i Terzu koji ne može da mi dokaže. To je išlo u nedogled. On pokušava, ja ne znam kako... Vjerojatno on ima neke svoje metode objašnjavanja kako to... Na svoj način. Kako pravi nutricionista. Terza je jedna
imao specifičan humor i sad neću da ga citiram, mislim, vidim da ni druge nisu htjele da ga citiraju, a ni ne bi, zato što on nije to zaslužio da sad ga citira, to bi se sad pogrešno shvatilo, je, ali mi, nama je to bilo super i zabavno i on je nama bio i autoritet i tako, tako da ovaj, ja njega bukvalno sad s ovom mudrošću, s ovom pameću koju tad nije bilo ni na vidiku, ja njega tako razumem, jer ja nisam igrala u reprezentaciji zbog kilaže. Jer on, ja sad da sam, na primjer, selektor Srbije i da imam dva ili tri korektora i da mi jedan ima konstantan višak od 15 kilograma, ja bih ga otpisala, vratila bih ga kući. Jednostavno ne želim da rizikujem, jer to nije samo estetski, to su povrede, to su skakačka kolena. Ja sam imala skakačka kolena, ne mogu se setim kada je to počelo. Jednostavno svaki kilogram za odbojkaša, pogotovo skakača, je problem. Znači ja sam na kraju kad sam skinula tih 20 kilo, ušla u teretanu i uzela teg od 20 kila da vidim koja je to razlika. Ne mogu da verujem s kojim sam ja opterećenjem igrala. On koji zna šta će mi se desi, jer ta skakačka kolena su u stvari raslojavanje tog patelarnog ligamenta i svaki kilogram ga još više i više širi. Jednostavno to postaju nepodnošljivi bolovi. On je to znao, ali ajde sad dokaži ti jednoj devojčici da će to biti, da to nije dobro. Znači jednostavno nije bilo moguće. Meni je užasno žao, ali opet ne mogu ni sebe da krivim, ni njega, ni mamu, ni niko. Jednostavno, ne. Falilo je edukacije. Mislim, ja bih uvela edukaciju u škole, da deca ne moraju sve da se bave sportom. Jednostavno, važno je da se jede ispravno zbog zdravlja. A fizički izgled je ta pojava koja se dešava, jednostavno izgledat ćeš normalno, srazmerno, kada dobro jedeš zbog zdravlja. Da, da, posledica toga. Da, dobro, da. Ajde, pričat ćemo o reprezentaciji ajde. Malo kasnije, da vidimo šta još radiš, kako ti je, kako si postala mama, kako se snalaziš u toj ulozi. Ja ne znam odakle da počnem. Mislim, ja sam uvek želela da budem mama, to nije sporno. Posle te karijere morala sam da idem na period od godinu dana detoksikacije od lekova za bolove koji smo ono svi pili, to svi znaju, od steroida parcijalno ono gde te boli pa šalješ dopis da možeš da primiš tu količinu steroida da ti blokira rame, to sam na primjer imala poslednje sezone, od stresa koji sam imala kao i svi sportisti, jednostavno godinu dana sam dala sebi detoks pre deteta i uspela sam u tome, onda je krenula ishrana, uz ishranu onda, mislim, nije važno samo šta ćeš da jedeš, bitno je šta ćeš da čitaš, šta ćeš da gledaš, koji su to sadržaji koji ti u sebe ubacuješ da bi se potpuno smirio, svaka ta ćelija da se smiri, tako i onda smo, naravno, moj partner i ja s kojim sam sve vreme odlučili sad je momenat i eto tako došao je Dušan na svet. Bravo. Da, i to je jedan jako zanimljiv period mog života, pretežak, moram da kažem, ja se sećam svojih epohalnih izjava za story, ne znam za koje novine je bilo, znači mene sramota, ja sam, spremna sam na sve što donosi majčinstvo. To je toliko nepromišljeno, jer niko nikad nije spreman za ono što donosi roditeljstvo. Jednostavno, niko nije spreman, koliko god knjiga da pročitaš. Ja sam strašno volim da čitam, ja sam studiozna, ja sad pročitam na svaku temu, ali ti dok ne iskusiš to, to je jednostavno nemoguće. Ma da, drugo, totalno. Potpuno. I onda se rodi Dušan i onda ti ulaziš u potpuno neku drugu dimenziju gde ti misliš, ja sam profesionalni sportista, šta mene tu može da, je li tako? Lagano ću ja, disciplina i sve. Lagano, ide red, rad, disciplina, znači, dobijam dete da ja shvatam da red, rad i disciplina je nemoguće. Jednostavno, neće spavati kad mu je vreme, neće ustati kad mu je vreme, neće jesti ako mu se ne da. I meni je to bio šok, znaš, vemo. Ispadaš iz šablona, ti kad misliš da kroz taj sport, ti misliš sad dobro, ajde, ne ide mi kratka dijagonala, sad ću da ostanem 5 puta po 2 sata posle treninga da je navežbam i moram da prokinem to. Sad ovde šta god da uradiš ne funkcioniš, ja nisam mogla da verujem, to mi je šok, jer to je nama profesionalna deformacija. Pa da. I onda sam ja tako se snalazila da dokažem i sebi i njemu, ono bebi, da ipak može. Pa ne znam, kad je vreme za spavanje, ja sednem u kola i ako neće kod kuće da zaspije... Vozaš ga kolima. Ja vozam do, tipa tad smo živjeli na Novom Beogradu, ja vozam do aerodroma, pa se okrenem, pa nazad, pa ako nije dovoljno do Ikeje, pa nazad. Ja sam bukvalno se dovijala da to ipak ima neki red meni. Znači da, ja mogu tu da plivam. Da sistem postoji. Eto, tako da tu mi je bio šok, dok nije progovorio, samo sam rekla, samo da progovori, da ja znam šta mu je.
Tako. Da kaže. Znači, da više ne izmišljam šta mu je, da ne nagađam i onda mi je bilo lakše. Čim je progovorio, komunikacija, ono, mnogo je lakše. Znaš. Tako da, eto, jako je zanimljivo, žao mi je svih mama koje su ikad pročitale, i neke jedna pročitala, spremna sam, koje su ona pomislila da sam ja vrhunska majka i da ja sve mogu, a ona, za Boga, sedi kući sa novorođenčetom i plače, znači, apelujem na nove mame da vrlo dobro, pogotovo iz javnog života, paze šta pričaju, jer je svima teško, svi smo u istom sosu, niko ne zna šta ga je snašlo, da daju podršku jedna drugoj i da budu iskrenije, jer mame mnogo vole da uvijaju kako je sve mnogo lakše nego što jeste, znači jednostavno go with the flow, ono, ne znam, nije lako, eto. Da, a koje su to vrednosti iz profesionalnog sporta koje bi volela da tvoje dete usvoji? Razne. Profesionalni sport donosi baš puno vrednosti. Volela bi da ima rad, red i disciplinu, čim god da se bavi. Ja nisam od onih fanatičnih roditelja koji podrazumeva da će mu dete biti sportista, ali isto tako kad sam videla Dušana sa godinu i nešto, da on prolazi pored lopte i gleda je kao da je to, znači uopšte nema nikakav odnos prema lopti. Ja sam bila šokirana. Ja rekao, Dušan je, znači, odlazim u Dekatlon, kupujem seriju lopti raznih, golić, dok nismo to navežbali, mislim. Ali to je nešto što nosim iz sporta. Ne mogu da dozvolim da on ne zna šutne loptu, zato što ga ne interesuje. Čime, ako ćeš da budeš nešto drugo, šutni loptu. Naučit ću ga da pliva, naučit ću ga da skija. To su neke, nešto što iz sporta... Ne znam da si ti u tom fazonu, ali nekako... Samo da bude u sportu na bilo koji način. Pa dobro, da, ništa onako da se forsira, ali da oseti to, naravno, da. I to druženje, socijalizaciju s drugom decom, tako i to je jako bitno. To je jako bitno. Bitno od toga samo da li će jednog dana uopšte postati neki profi sportista, tako, znaš. Ne mora. Da, ne mora. A reci mi, molim te, period, taj što si govorila, što si imala od godinu dana, gde si svašta nešto probavala, da li ti je bilo teško se pomiriš sa tim da si završila sa jednim delom života i da počinje nešto totalno drugo? Pa ali ima tu toga i da li mi nedostaje odbojka ili... Pa recimo da. Pa znate šta, ja sam svesno donela odluku da prestajem da igram, ali ja sam to odlučila pre potpisivanja, mislim, na potpisivanju ugovora za Južnu Koreju. Jer sam ja znala da tu ide potpuna Pirova pobeda. Ja sam bila svesna da ću ja tu cela da se slomim, jer je meni tu bilo biti ili ne biti. Ja sam htela titulu po svaku cenu i da budem MVP lige i mislim sve to. Tako da sam ja tu već znala da je tu kraj moje karijere. Ja sam znala i da ću da se slomim cela i da ću da dam sve od sebe i uspeli smo. Napravili, osvojila sam i ti, ali to bi volao da vam ispričam lepše, malo je onako lepo. Kad dođemo do toga. Da, ali... Nije mi bilo teško, znači, da prestanem da igram, jer je to bilo isplanirano u mojoj glavi. Nije mi bilo stresno ni kad sam prestala, došla u Beograd i stavila patike. Imala sam jedne čak neiskorišćene viška. Čak ni to mi nije bilo kao ja sad stavljam nove patike Mizuno sa etiketom u Armani, kao nećeš ih nikad iskoristiti. Ni to mi nije bilo teško. Jednostavno, ja sam se s tim srodila. Ja sam uživala godinu dana da ne navijem sat, da ništa ne moram, da legnem kad hoću, da spavam. Ja sam bukvalno godinu dana spavala. Eto, to sam radila. Spavala, gledala filmove, čitala knjige, šetala po prirodi. Nisam mogla da se naspavam, jer je to mlin koji traje i ti si u tom laufu koji ne prestaje i ne osjećaš što je toliko umor, znate i sami, mislim, ono, u tom profesionalnom sportu koji je, još što sam umorna, ne mogu više, to ne postoji. Ali sam taj umor osetila kad sam rekla kraj. E, tih godinu dana sam ja samo spavala i odmarala se, psihofizički. E, onda kad je to prošlo, kad sam se konačno ne odmarala, onda ide taj period, aha, šta sad? E, šta sad? I pritisak okoline, šta ćeš sad? E, to je bilo nešto što mi je bilo jako izazovno, jer mene kogod sretne na ulici, ja se nisam... Kad te pita šta ćeš sad? Šta ćeš sad? A mi, prvo moram da kažem, mi kad završimo karijeru, mi ne moramo ništa.
Mislim, svi mi nismo igrali za džabe. Znači, taj novac koji smo zaradili, neko je uložio u nešto, neko ima drugi biznis, neko je sačuvao. Znači, mi ne moramo, ja moram kažem ljudima, mi ne moramo, ali je zdravo nečim se baviti zbog psihičkog stanja. Da. Mislim, glupo je, sad ne radim ništa. Tako da mi je to bio veliki pritisak, ja sam tu čak išla i kod psihologa da mi razjasni, jer vidim da me to pitanje nervira. Ona kaže, vi znate kako se osjećate na temu toga kad vas nečije pitanje nervira. Znači, onda se zapitaj šta, zašto te nervira. Da si ti s tim, ma, ajde, šta me briga, neću ništa, ili pustite me da se odmorim, ja bi s tim bila okej. Okay. Ali ako meni titra to pitanje i ako me nervira, znači ja nisam okej sa tim. Znači, u stvari, ja imam problem jer ne znam šta ću sad. Jer to je generalni problem sportista, što u stvari ne znaju šta će sad. Mi smo svi, ja sam od 8. godine u odbojci. To traje ceo život. Kako je? Nije prirodno da ja znam odmah šta ću. Znači, ti moraš da se preorijentišeš, da nađeš nešto na kraju krajeva, što neko je usput imao hobi. Ja nisam. Ja sam volela da skijam, ali nije nam bilo dozvoljeno da skijam. Da. Mislim, šta mi je hobi? Čitanje knjiga. Pa, mislim, većina ljudi voli čitati knjigu. Nemam hobi, ne znam šta volim. I onda mi je ona napisala, na primjer, na jedan papirić koji sam nosila u novčaniku dugo, dugo, imam pravo da ne znam šta ću sad. I ja sam se time vodila, promijenila sam nastup prema ljudima, šta ću da odgovorim, i nekako mi je bilo lakše. I to je tako trajalo, 2 godine, da ja ne znam šta ću sad, i da mi je bilo okej da ne znam. I onda sam ukapirala, ne, ja volim, sam odvolila biologiju, ja volim anatomiju tela, volim ćelije, volim sve, sve me to uvek interesovalo, i onda sam rekla, pa mene zanima nutricionizam. Znači, čim sam ja uspela na sebi sve da skinem kilažu, da mi ostanu mišići, da pravim uspehe po sezonama, znači nije to, to je nešto što mene baš studiozno zanima. I onda sam imala čak i ideju medicinu da upišem regularno, da idem, ali nekako... Potrajalo bi. Potrajalo bi, imam malo dete, nekako nisam... Mislim da je to bilo strašno rizično da uletim u to, jer to ne bi ga završilo u roku, mislim, ko što niko ne zna, to je užasno teško. I onda sam našla edukaciju koja je priznata čak i međunarodno, i edukovala se na temu nutricionizma, imam sertifikat, ali to nestaje. Nutricionizam je nešto što se stalno menja, znate i sami, jedi ovo, nemoj ovo, drugi mjesec nemoj ovo, ovo, ne, nemoj jaje, nemoj žumance, znači to je nešto što se stalno menja. I to stalno mora da se uči, stalno moraš da ponavljaš da bi išao u tok sa istraživanjima. Tako da, to me zanima. I time ću evo sad da se bavim, i to je to. Super. A da li ti nedostaje odbojka? To nisi odgovorila. Nisam, da. Pa eto, toliko o tome. meni odbojka nedostaje u smislu emocije koju nosi. Mm-hmm. Znači, to je nešto što je meni Jelena Nikolić rekla, ja to nisam razumela do ovog sad perioda ne igram. Ona je završila pre mene karijeru, Jelena koja je meni ogromna podrška. Od kad sam se pojavila u reprezentaciji, od kad me prvi put videla, do dana današnjeg, meni je Jelena Nikolić odbojkaški mentor. Ono, čak bukvalno me ona poslala i u Japan. Moja sezona u Japanu jeste moja igra pre toga zaslužna da me oni uzmu, nisu oni ljudi glupi, mislim, ali Jelenina preporuka je ta koja me odvela u Japan. Eto, toliko o tome, mislim, i u reprezentaciji, ja toj ženi stvarno dugujem ogromnu zahvalnost. Jelena mi je rekla, poslala mi je moju sliku, jednu sa utakmice iz Koreje, da ja, one slike, da ti poiskaču sve vene, adrenalin, svuda, sve, zinula, da, ovoliko, radujem se, i kaže, napiše mi, samo da znaš da ni jedan poziv posle odbojke ne donosi ovu emociju. Mm. Ja naravno to ne razumem, jer ta emocija je meni, boji me svaki dan, ja to podrazumevam, jednostavno to je to. E, to je ono što mi nedostaje, jer stvarno ništa ne donosi tu emociju. Tako je. To mi nedostaje. Sama igra kao igra mi nedostaje. Mislim, ja ponekad kad se nađem s drugaricama na beach voleju na Adi, imam njih tamo gomila koja igra, ja s njima nekad malo prebacim, ali mene, u stvari, ti bolovi užasno mi preseku želju, jer ja sam baš imala puno povreda i bolova. Čekaj, ali danas kada hoćeš, eto, malo da igraš beach volley, opet i dalje osjećaš taj neki on? Ne, ali ja imam strah. Aha. Meni su matične ćelije izlečile rame. Ja sam trebala da imam šrafove kao što svi imaju šrafove kada pokidaju celo to rame. Međutim, meni su matične ćelije napravile one prave novo tkivo, kako bi rekla. Mislim, iz jednog dela tela se prebacuju u drugi, kao gušter u rep, kako to da objasnim. Mislim, jednostavno tako funkcioniše. I ja imam novo ramo, praktično. Ali ja
ne bi se usudila više da zamahnem, da se otvorim i sve snage ono, odbojkaške i da legnem na loptu i da ruku pustim. Jednostavno, to mi je nešto, ja sam izlečila rame, konačno mogu da držim fen bez bolova, mogu da skijam, ne smem više to sebi da uradim. To je nešto što mi automatski oko rasprši tu odbojkašku želju da ja sad s njima se tu igram, takmičem. Ja malo i onda sednem pored, pijem kafu, divim se njima. Ali i koleno, naravno, i kičma, i zglobovi, mislim, svi mi... Sve. To je redosled. Ne. Ali rame mi je, to je meni glavno oružje kao udaraču i meni je to... Kad sam rame sredila, tu je bio kraj. Ja da se provlačim ne mogu i ne želim, mogla sam da igram ja još, mislim, onaj ko uradi matične ćelije može da igra još 100 godina, nije problem, pritom ne postoji ni rez od operacije, sve se radi iglama, znači ne moraš ni da prijaviš da si se ti tako oporavio, pritom je u redu, nije nikakav da bi pao na antidopingu. To će biti revolucija u lečenju sportista u narednih 10 godina, sigurno, svi će ići na matične ćelije. Tako da što se odbojke tiče, eto, to je to. Igram sa Dušanom, već zna da malo igra. Sinom. I eto, nisam sentimentalni tip. Da, sam da. A spomenula si malo pre da si sa 8 godina ušla u odbojku i pričali smo o tim vrednostima koje ćeš učiti svog sina, na kojim si ti vrednostima odrastala i otkud ta ljubav prema odbojci kod tebe? Ja sam razmišljala, moj odgovor na to pitanje, puno puta sam dobila to pitanje i moj odgovor je meni toliko bio dosadan, ja nisam uopšte znala šta ja da odgovorim na to pitanje. I onda sam sela malo da razmislim, baš pred ovo gostovanje, šta je, zašto sam ja krenula da treniram. I dolazim do zaključka da je tad u naše vrijeme postojao predmet koji ne znam uopšte da li danas postoji, fizička kultura i vaspitanje. Tako je. Znači, nama je bilo normalno da smo svi na fizičkom, u beloj majici, teget biciklističkama, muškarci šorc, nekako to je bilo normalno, da si ti fizički, imaš tu kulturu da se baviš nečim. Onda dođeš kući, nemamo telefon, nema crtani po ceo dan, nego pred dnevnik i ujutru, prejutarnji dnevnik, ti nemaš šta drugo da radiš, nego da si u parkiću i da se igraš loptom. Tako? Tako je bilo. Da. Eto. I to je razlog zašto sam ja krenula da treniram, u stvari. Nije se desilo nešto epohalno da je mene neko izvuko video, ko što bi sad bilo. Sad je to pitanje u redu. Zašto je krenuo da treniraš u eri interneta, toliko drugih raznih mogućnosti, ali tad je bilo normalno da se trenira. Eto. Da li je to u stvari smisleni odgovor za našu generaciju? Apsolutno. Eto. I onda je, naravno, bila i dobra je bila selekcija po školama, jer su treneri dolazili. Sada ne mogu se setim koji su to treneri dolazili. Kako je to izgledalo, uopšte ne znam. Ne znam niko nego direktorka škole. Ti si počela u osnovnoj školi, tako? U osnovnoj školi. Oni su dolazili i tražili decu, umesto fizičkog dolaze neki treneri, ne znam koji, da traže decu za, danas je rukomet. Dobro, ova nije za rukomet, ovaj nije, oni to odmah vide, mislim, kao svaki trener. Da. Vidiš na oko i ne moraš ni da budeš sad, ne znam. Čim ustaneš, on vidi, da. Tako je. Dobro, ja nisam bila za rukomet, ajde, nedelju dana prođe, dolaze odbojkaši, traže odbojkaši. I verovatno su oni mene videli kao odbojkašicu, jer je to Terza jednom dobro sublimirao, kad je moju mamu zvao da me, jer sam ja u stvari Obilićevo dete, ja sam učila u Obiliću iz te osnovne škole, i Terza je mene video sa 13-14 godina i došao moje mami da kaže, ja želim ovo dete da uzmem u Zvezdu, jer nama trebaju takve devojčice koje su kao pauk. Znači, tako visoke, izrasle, sa tankim rukama i nogama, i u stvari to su oni tražili. Ta deca su generalno išla sva na odbojku, pa ukolike, devojčice i dečaci, niži su išli na rukomet i tako. I to je bila selekcija. I nismo se mi tu sad ništa pitali i sad idem ja, za Boga, iz prevelike ljubavi, nego vi idete tamo, vi tamo, i eto, i onda ide to druženje. Nekako je sve bilo plemenito, mislim, i ti treneri i sve to. Brzo sam ja krenula i u Obilić, imala sam sjajnog trenera koji nam je usađivao, koji nažalost više nije među nama, mi smo to strašno teško podneli, Gibi, koji igra u Obiliću, seća se Gibija, Jelena ga zna. On je meni napravio te temelje tog sportskog vaspitanja. Gibi je nas učio da ne vičemo ua i da se ne radujemo, da ne tapšemo kad neko pogreši, jer to nije zasluženi poen. Meni je to ostalo urezano u glavi, jer nikad u životu nisam skakala od radosti kad ona tamo pogreši servis, a mi smo kao osvojili poen. Nije mi to bilo sportski. Zasluži ga, pa vrišti. Eto. I to je bio moj početak, u stvari. Da. Eto. I znači Terza te u Zvezdu preveo. Terza je bio taj koji je mene, u stvari, otkrio.
definitivno, znači on je... Mislim, to je 7. i 8. razred, si prešla u Zvezdu, tako 13-14 godina, koliko pa, to? Pa, 13-14, da. On da. Je mene, znači, tad video, tad je pričao s mojom mamom, treba mu pauk, koji posle više nije pauk, znači, definitivno, ali nema veze. I ništa, onda sam krenula sve ono, kadetska, juniorska, seniorska. I mene Terza ubacio, ja sam igrala tad... U jednom momentu sam igrala pionirsku reprezentaciju, kadetsku i juniorsku. Ja ne znam kako je to bilo moguće. To mi je mama rekla, kaže, Ivo, ti si u jednom momentu bila svuda. I onda me je Terza iz juniorske, igrala sam juniorsku i seniorsku. Znači, on je mene stalno ubacivao mladu, mnogo mladu. Ja sam u prvi tim ušla sa 14 godina. Vodonoša, vodonoša, ali tu sam. Da. Ove, mnogo je verovalo u mene. Tad su bile i Anja Spasojević, je li tako? Maja Ognjenović. Da, Anja Spasojević. U tom trenutku, da. Maja, Đera. Da. Slađa Erić, Gaga Ilić, ako se sećate, strašna srednji bloker bila Gaga. Skali, ne znam kad je došla. To je bila ta generacija koju svi znaju, koji su gledali ono Jedinstvo Zvezda i to. I ja sam njima bila tu klinka, najmlađa. To je bio moj početak, taj Terza Zvezda i prvi tim. Dobro, a pored ovih koje si sada nabrala u prvom timu, imala si i u tim kadetskim juniorskim danima u Zvezdi i Boša Živković i pa da. Daše Varika. To je moja Nina generacija. Da, tvoja generacija. Mi smo bili sjajne tad, to je bilo baš dobro. Posle je došla Stefana Veljković, ona nam fali tu. Da. Posle ovoga je bila Stefana Veljković. Ali sad pominjali smo da si mlada ušla u tim, mlada si postala i kapiten Crvene Zvezde. Jesam. Ne znam. Sam tu bila kapiten, jesam. Yes. Baš sam mlada postala 18-19. Kapiten. Pa možda 18 godina, da. Jesam. A to je bila, to je stvarno bilo, tu nam je Rale bio trener, tu je Terza otišao, sa svim ovim starijima i on je otišao, ali mi smo i tu, sa celim tim prevratom naša generacija je pravila uspehe. Ti navijači su i dalje dolazili, fudbalski navijači, znači na tom kupu ceva Pionir je bio pun, ja mislim da smo mogli da verujemo, tresli smo se, ono kao wow. Tako da imale smo to poverenje, dobro smo igrale, stvarno ne mogu da kažem, mi mlade smo stvarno opravdale. Zvezdina deca. Zvezdina deca i njihov rad, eto. Da, očekivanje. A dobro je to, spominješ ti da ste imali uspeha i taj Pionir, kako bi opisala to celokupno svoje iskustvo u Zvezde, tu bio je Terza, pa Rale. Rale Pavličević. Pa ovaj period, mislim, ne, ja sam mislila da je to moja druga kuća, što svi misle da je prvi klub druga kuća. I bila je moja druga kuća. Se malo prevarimo u tome. Da. Ali to je naivno. To je u stvari to srce, mladost i kad misliš, mislim, ali to su strašno važne lekcije. Ja, možda kad si mlad, si revoltiran nekim njihovim potezima. Posle shvataš da ima tu, da je to više biznis nego emocija. Ali kako ti ovako mlad da razumeš te poteze? Doživljavaš sve lično. Sve ti je igra protiv tebe. Mislim, i bilo je. Ali, mislim, glupo mi je da pričam sad o nekim detaljima, ali taj moment gde sam ja klinka, gde me Terza dovodi u prvi tim, meni je to bilo fantastično. One su mene toliko lepo dočekale, sve do jedne, sve devojke koje sam nabrojala i koje nisam, koje sam zaboravila, bilo ih je tu i raznih kvalitetnih ličnosti, mislim, koje nisu posle dosegle neku visinu karijere, ali sjajno mi je to iskustvo. Znači, toliko su me lepo prihvatile, vodale me svuda sa sobom. Ja se nisam uopšte družila sa devojčicama, nego sa ovim glavnima, jer se, nažalost, u tom momentu su se povredila dva prva korektora. Mm-hmm. Bila je Milica Budimir i bila je Ivančica Popović. Obe su se povredile. Terza se okreće. Ja se sedim na klupi, klinka, mislim da je u 16 godina, 17. I tad je bio taj moment da on mene ubacuje i ja opravdavam poverenje i kreće taj moj da sam ja prvi korektor sa svima njima, ja klinka. Naravno, ima i uloga gde sam ja imala Maju. Mislim, ko ima Maju, taj ima i bolji rezultat, jer Maja je dizač uvek bila fantastičan, pogotovo sad kad je još sazrela, znači Maja je... I imala sam takvu podršku starijih i vetar u leđa, tako da ja taj period sa starijima u Zvezdi, to Užice Jedinstvo i taj rivalitet je bio fantastičan. E onda posle kad se desio taj smena generacija, odlazi Terza, dolazi Rale, e onda je tu bilo malo izazovno jer mi gubimo autoritet,
nema više Terze, jer tamo, nama je stvarno Terza bio ogroman autoritet. Možda jedan od tri trenera u celoj mojoj karijeri koji je meni bio autoritet. Mislim, dolazi drugi, svi posle Terze su nam bili, jao, sad kao mi, tinejdžerke, ti ćeš da nam kažeš, mislim, i sve smo imale taj neki kao bunt. I sad treba nas tu sve spakovati da zajedno igramo, da se volimo, da u osetljivom periodu gde su tu u ženskom kolektivu stalno neke čarke, mislim, to je normalno, nije prirodno da smo mi sad deca cveća i sad jao. Tako da to je bilo baš izazovno i nama kao nama da napravimo neku hijerarhiju koja se tad već polako gubi, jer sad već čujem da mladi ni ne nose lopte, da ne nose ni flašice, da nema uopšte tog vaspitanja ko šta radi. To je bilo nešto što je nosilo tim, to je bio red, to je red, disciplina. E, tu smo se mi malo tražile, onda sam ja postala kapiten, onda, eto, tako je išlo to, međutim smo sve vreme dobro igrale. I onda ništa, onda dolaze te posljednje dve godine, moje nastupa za Crvenu zvezdu, gde ja shvatam celu tu priču, kako to funkcioniše, mislim, ne shvatam ni tad, ali shvatam sad. Tad mi se javlja šta sve može se desi, da nije to baš tako sve bajno. I ništa, odlazim iz Zvezde i tu se završava i svaki moj komentar o tome i detalji i sve. Znači, da, jednostavno. Ali imala si nekih zdravstvenih problema tu u posljednju sezonu. Da, jeste. Ja sam, to je bilo tri sezone pred kraj. Mm-hmm. Ja sam dobila mononukleozu, a mononukleoza je za sportistu pogubna. Nešto, mislim, ko ima mononukleozu zna da je to visoka temperatura, ali postoje dve vrste mononukleoze i jedna od te dve vrste izaziva, Epstein-Barr se zove, izaziva veliku otečenu jetru. I sad, ja svaki put kad hoću da potrčim, krene te boli jetra. Jednostavno, ne možeš od jetre da igraš, kako bi rekao, užasno boli. I kad se dobije mononukleoza, nema većeg leka nego da se leži kući, da se strašno pazi na ishranu, da se miruje, da se čeka da prođe, mislim. Tako da, i tekako mi je tad poslalo jasno koga nema bez njega se može, što je, mislim, krilatica svih mogućih biznisa, ne sporta, odmah dolazi drugi, mislim. To mi je bilo otrežnjenje da ja zaboravim da sam ja bogom dana i da bez mene ne može da se igra, dolazi odmah druga i posle mi se posle toga skida kapitenska traka, to mi je bio novi šok. Kako sad to, mislim, to su strašno važne lekcije, ali u tom momentu su strašno veliki udarci, mislim, i sad čovek može da odluči ili da ostane razočaran i da ide kući i da kaže da su mu svi drugi krivi za neuspeh ili da proba da se sabere i da nastavi dalje. Mislim, ja sam imala sreću, pa je moja mama bila glas razuma, koji je tekako umela da mi objasni neke stvari da ja nekako krenem dalje, ne da sedim kući i da plačem. Tako da to je bilo isto izazovno za mene, taj period. I ništa, konačno se dešava odlazak iz Zvezde u sto muka, da. I odlazak u Asistel, Bodevo reflektore, ovakve, još veće, u klub sa tradicijom poštovanja. Asistel je stvarno u tom momentu bilo, ko je otišao u Asistel, svaka čast. Eto, da, Asistel Novara. Najjača liga sveta. Da, jeste, da. Eto. Dobro, i onda su krenuli novi izazovi, tako. Vrhunski trener Caprara je bio tako u Asistelu. Caprara je jedan od te trojice. Da. Autoriteta. Autoriteta. Ne. I italijanska liga, verovatno ti je to bio i san da jednoga dana dođeš i odmah prvi angažman Italije. Jeste, da, italijanska liga je svima bila san. Ali ja nisam došla kao prvi korektor, nego sam došla kao mlađi korektor. Bila je Katarina Barun, koja je stvarno devojka igrala dobro, mislim, ali Caprara ima strašno poverenje u mene. Ja sam imala tad baš najveći problem sa kilažom, ali i najveću silu u udarcu. Znači, to je nevjerovatna snaga u udarcu sa ovom visinom i tom kilažom. Ja sam imala smeč servis. Mene, na primjer, Caprara stalno ubacio na 24-24. Znači, ubacuje mala, zove me ovako, ja znam već, idem da serviram i ja pravim aseve. Jednostavno, toliko mi je verovao, tako da on mi je dodatno dao samopouzdanje za dalje. On je sjajan trener, sjajan. Stvarno, ja sam imala ugovor na dve godine, ostala sam godinu i pustili su me da prosto odem da napredujem. Nisu me ništa tražili, ni oštećenja, ni ništa. Stvarno, taj klub, svaka im čast i njemu i upravi i svima, pustili su me. Jer sam stvarno bila u naletu, trebalo je da igram, jednostavno je bilo dobro.
I ništa, eto, baš sam zahvalna Kaprari. Čak smo se i čuli do skoro, on je aktivan na Instagramu. Koristi društvene mreže. Da, da. E, a reci mi, a promena sama, ovaj, iz Beograda odlaziš u Italiju, vrlo mlada. Da, prvo inostrano iskustvo. Da, kako je izgledalo to? Zanimljivo, koji svima. Ja nekako nisam se toga plašila, ne znam zašto. Valjda zato što sam stalno putovala s tom reprezentacijama raznim. Sećaš se ti s juniorskom, da, na kraj sveta u Brazil, tamo vamo. Nekako mi nije to bilo strano sa seniorskom, ajde u Japan, ajde vamo, ajde tamo. Nekako nije mi to bilo prvo odvajanje i odlazak i da je to stres sad, ne znam, Bog zna kakav. Tako da nisam ja tu imala nikakav stres, meni je bilo zanimljivo jer ja volim promenu, volim avanturu, volim da vidim kako ću se snaći, volim sve to. I, ovaj, i zato mi je bilo zabavno, nisam bila sama, imala sam Stefanu Veljković, da, imala sam Stefanu tad i nekako smo nas dve, eto, zajedno s njima. Italijani su jako otvoreni ljudi, temperamenti neposredni kao i mi, tako da nije mi to bio prvi susret sad sa nekom i kulturom novom, da sad moram nešto specijalno da se prilagođavam, nego jednostavno odmah smo naučile jezik, odmah smo zavolele hranu, što je za mene bilo pogubno, jer to za moju... Ne, nikako. I ovaj, tako je sve savršeno i tako. Pice, špagete, verovatno. Da, da, testenina, testenina. Testenina do besvesti. Ja koja mislim sve one jedu, one sve ovakve, mislim, tamo ni... One sve jedu, ja kao jedem s njima. One jedu ove zdrave testenine, verovatno. Da, sigurno. Ovaj, i ništa, eto, nemam neku traumu iz Italije, sve je lepo, bilo divno, ispoštovali su nas i ljudski, i što se biznisa tiče, baš divna jedna područja za igranje. Eto. Da, a kako ti je bilo kad si prešla na jug Italije, taj drugi klub? Ja nisam želela da idem tamo, ali kao što svi znamo, dosta toga nama zavisi od menadžera. I ja sam tamo, ja sam bukvalno doživjela šok kad sam se našla u Soveratu. Prvo Soverato igra drugu ligu, okej. Nije to meni i poljuljalo samopouzdanje što je druga liga, nego što kad sam videla kako to sve izgleda. Njihova sala je u magacinu nekom. Hangar. Hangar, tako je. Onda navijači nemaju nikakvu kulturu ponašanja na terenu. Onda igramo bez računa u banci. Na crno si. Onda predsjednik kluba je čovjek koji nema nikakve veze sa sportom, vređa na nacionalnoj osnovi, ne daje nam plate. Pravi nas ludima kako nam je dao pare, nije, nema nikakav dokaz u plaćanju. Mislim, ja sam bila bukvalno jako ljuta na sebe, na osobu koja me tu stavila, na to... ni podaštavanje igrača na svim mogućim nivoima. Nisam ja bila jedina, posle su razne doživljavale moju sudbinu. A pritom u tom momentu ja igram, ja sam prvi poenter lige. Mislim, ja svim ovim nedaćama koje pričam, ja dobro igram. Dobro. Mislim, nije... Razumem sad da je neko nezadovoljan što ne igrati korektor dobro, od kog dosta toga zavisi, ali ja odlučujem da ja odande odem, po svaku cenu. Znači, da me suspenduju, ja samo... Ja, sećam se, mama mi je tad došla, ja sam rekla... Kad je ovaj već pomenuo predsjednik na nacionalnoj osnovi, Srbi, vi ste to i to, ja sam mami rekla kući, sreće pa sam znala italijanski da sam mogla da se sporazumem kad mi je rekao plaća. Pritom idemo na novogodišnju pauzu, ono, od 5 dana. Neće mi plati kartu kući. Kaže, evo ti pola, imam za pola. Ja rekao, pa dobro, znači imate za na tamo, ne da se vratim. Znači jednostavno sam više, sretna sam što znači, sam znala. Znači kartu u jednom smeru. Da. Ali nije verovao da ja stvarno neću da se vratim. I ovaj... I ja sam samo rekla, mami, pakuj se, odlazimo zauvek, vidjet ćemo šta ćemo. Znači, jer je to meni bilo takvo ni podaštavanje igračko, ja nisam želela da prihvatim da je to moj nivo. Znači, jednostavno ne želim da me neko sroza do te mere, da ja tu moram da igram, da se tako prema meni ponašaju. Ja neću da moja karijera tako izgleda. A pritom u tom momentu imam 22 godine i dalje sam mala. Ne mogu da donosim neke sad odluke... bitne, jer mislim da je menadžer taj koji misli iz nas. A čekaj, sa kim si sarađivala? Pa neću da kažem. Da, mislim, sa nekim našim agentom. Neću uopšte, ali ja govorim menadžer. Ok. I odlazimo kući, iz Beograda javljam da se ja više ne vraćam i kreće haos, naravno, jer tu tad klub ima pravo da te
suspenduje. Tu sezonu. Ja koja imam dokaze da ne mogu da me suspenduje, ali tu igrač ulazi u sudski proces sa timom. I to sad može da traje do nedogled. Ja sad moram dokažem da nisam imala ugovor, da sam tamo bila na crno, da me vređao, da ne znam, svašta. I tu bi sad otišla meni možda i sledeća sezona u... I ja tu definitivno već odlučujem, ja više ne mogu, neću da igram. Znači, jer ja ovo ne želim da prihvatim kao sport. Ali dobro, redko su stvarno takvi, mislim, klubovi i ti primeri, recimo, koje ti daješ, stvarno je redko. Redko, mislim, redko, da imaš tako nekoga. Ne treba ni da postoji onda ako tako funkcioniš. Ali svi ćute i to tako prolazi, mislim, jednostavno. Baš mi je žao što sam imala to iskustvo. Stvarno ne mogu da kažem da me ničemu ni naučilo. To je baš ono što mi nije trebalo, eto. Ali trebalo mi je možda da se sama sa sobom saberem i da dođem kući i da kažem više neću da igram i da vidim da li hoću ili neću da igram. Jednostavno, to je isto bilo baš loše. I u celom tom haosu oko njih pojavljaju se Koreanci. Koreanci kojima u tom momentu, mislim, sve je lančana reakcija. Ne može ništa se desi bez da se tamo nešto ne desi. Jednostavno tako svet funkcioniš. I ja sedim kući revoltirana, ležim, bukvalno više neću ništa. Ništa neću. Meni je to bilo katastrofa. I pojavljaju se Koreanci koji u tom momentu ne sviđa im se njihov stranac, jer ima samo jedan stranac po ekipi, i hoće da menjaju stranca. Koreanci vole... Ne možeš da uđeš tamo ako nemaš 190. I sad na polu sezoni, koji to je slobodan korektor od 190? Daj. Udarač, daj. I oni odmah daj. Plaćaju obeštećenje Italijanu dole. Rešavaju mi taj problem. Ja se pakujem, odlazim u Južnu Koreju iz mozga sobstvenog gde ja više ne igram. Ajde, kao, idem u Južnu Koreju. Na drugi kraj sveta. Da. I tu kreće potpuno drugi list moje karijere, mog života. Otvara se... Renesansa. To jednostavno, oni su bili moja slamka spasa, da ja da postajem nešto drugo u svakom smislu. Znači, eto, da, to je put Italije. Otkud su se pojavili? Odakle oni? Otkud su iskočili? Pa Koreanci traže po celom svetu korektora, mislim, koji je slobodan, a da se oslobode igrača kojim nije napravio rezultat. I eto, mislim... To sve piše na World of Volley, ko je slobodan, ko nije. Nisu mene oni izvukli na čuburi, mislim iz stana, nego piše ko je slobodan. I sad ja sam u tom momentu slobodan, odmah zovu, traže liniju preko koga ćeš doći do igrača i može. I eto tako. Da, a koliko si razmišljala o tome, da li da prihvatiš ponudu? Pa verovatno kad su rekli da će da reša ovo sa Italijanima, minut. Pa ima i toga. Da će da reše, a ima i toga što ja volim Aziju. Ja sam od uvijek volila Aziju. I ja kad smo, na primjer, bili na svetskom kupu u Japanu s reprezentacijom seniorskom, ja sam tada dokapirala, pa ja volim Aziju, ovo je fantastično za mene i meni je to nekako, znači Japan, Južna Koreja, blizu su, to mi je bilo, taj deo mi je više bio interesantan, daj da vidim kako ću se ja tamo snaći, volim da vidim kako ću se snaći u bilo čemu. I eto, tako sam otišla. I kako si se snašla, kako izgledao život? Pa taj prvi susret sa Južnom Korejom, pritom nema veze ni sa Japanom ni sa Kinom, znači to je potpuno drugi svet. Ljudi misle sve to isto, sve je jako različito, svako ima svoju kulturu, jezik, ponašanje, nema hranu, svi su jako različiti. Pa bio mi je šok, zato što sam ja došla u Južnu Koreju u sred njihove sezone, ja nisam imala pojma kako to izgleda. Ja dolazim... oni meni bukvalno iz aviona, čeka me prevodioc, Anjoseja, dobar dan, Ivana, sve to upoznavanje, i odmah su me odveli u neku sobu gde su me bukvalno 3 dana krili, da me ne vidi niko, da ne vidi ova devojka što odlazi, da nju ne povrede, da ne vide navijači i drugi timovi, da ovi imaju novog igrača, da ne istražuju o meni video, oni o svemu tome misle, da ne gledaju koji su mi pravci udarca što sam igrala do sad. E onda kad su me tako krili 3 dana, kad su devojku ovu poslali kući, meni daju patike posle 3 dana u sobi i ležanja, bukvalno ne sam da izađu, patike u ruke, na teren utakmica. Ja dolazim na utakmicu, 10.000 ljudi navijača, to je, sale su kao Space Shuttle, bukvalno kao iz filmova, kao NBA liga izgleda, svi sa zastavicama, animacija između poena, sve ono najlepše što može da izgleda, dole teren, prelep, i preko puta mene Kolumbika, koja je u tom momentu najbolji igrač. Preskače mrežu. Planete, preskače mrežu. Ja kao gledam nju, gledam sebe, gledam sa igračice koje ne znaju ništa o meni.
Bože, pomislim, Bože, samo da se ne obrukam, da strašno, to je bilo strašno. To je samo prvo, jako i visoko. Samo visoko i kreće utakmica, naravno, 3-0 nas opeglaju. Ja sam imala 25 poena, što uopšte nije loše da. Za da. Evropsku odbojku, statistički sam okej odigrala sa tih mesec i po dana netreniranja uopšte, mm-hmm. s tog svog dubioze te. I ali oni razočarani, koga smo doveli, znači, to je bilo strašno. Ja gledam njih, ne znam ništa, ne znam jezik, ništa ne znam. Posle sam i naučila i sve to. I uglavnom vraćam se u sobu, ali gde se u stvari desio moj taj prevrat u glavi da nije sve gotovo i da ja želim da nastavim jako da se bavim sportom i da to ide dobro. Noć pred utakmicu sam sa ekipom bila u hotelu i pre toga, znači, mesec i po dana ja ne idem u teretanu, nemam ništa, nisam vežbala jer sam imala tu povredu i kolena i tako. I ja se sećam, ne mogu da spavam jer imam jet lag i sutradan je utakmica. Ja ustajem, sećam se da je bilo 11:30 noću. Ja ustajem i odlazim u hotelsku teretanu da odradim trening. Me sve spavaju. Zato što sam tela, iako to nije bilo dobro, iako me usporilo, iako mi nije napravilo nikakav tonus, jer sam ja sebe natovarila kilažom, nego sam htela da se vratim mentalno, ja idem sad odradim teretanu, idem da spavam, idem nekako sutra da se nateram, jer to je sad moj put. Ulaziš u rutinu. Ne, ulazim u rutinu. Normalno, sutra teške noge, sve ono što sam sebi uradila, ali tu sam znala da sam preskočila to sve što je bilo, ostavila iza sebe i krećemo. Znači, krećem i više se ne vraćam. Da. Eto. A kako izgleda život profesionalnog sportiste u Južnoj Koreji? Vojnički. Oni su bukvalno vojska. Oni imaju stroga pravila za sve. Ja bukvalno ne znam odakle da krenem. To je toliko jedno specifično mesto za igru, gde si ti to rad, red, disciplina. Tu su me oblikovali psihofizički da ja više taj moj buntovnički nastup, to ne postoji, ja više ne, ja jednostavno po strani mora, ja ne mogu kao igrač da tu nešto pričam, znači ja sam tu dovedena da radim, da njima verujem, da oni šta god, nisu mene spremili za 2 nedelje, ja sam trenirala non stop da uđem u taj ritem, jer utakmice idu sreda, subota, moraš hitno da spremiš igrača. I znala sam da ja moram se oslobodim i sujete, da prihvatim sve što mi kažu, i ega, znači koji je pritom bio svima nama, mislim, ne znam ko u tim godinama je jako svestan svog ega i da mora to da se gasi, da bi se napravio uspeh. Znači, jednostavno, shvatila sam da je to ono što meni treba. Ja to volim, videla sam da je preteško, to nema slobodnog vremena, nema prostora za kukanje, nemaš vremena da kukaš, nemaš vremena da ideš negde, nemaš vremena da ni za šta nemaš vremena. Jednostavno, znači, to je kao legija stranaca. Treniraš samo i utakmice. Samo treniraš i utakmice i oni se tobom bave, oni te oporavljaju, imaju najbolji mogući sistem za lečenje, oni te oporave za jedno popodne da bi sutra ponovo mogu da igraš, oni imaju najbolju suplementaciju, prirodnu. Sećam se da su mi prvi dan dali ginseng, to je u stvari ženšen, njihovo ono korenje, ako ste videli belo, to leči sve. Znači, ako da nešto boli, ako si umoran, samo kesicu, to jako je strašnog ukusa, ali ja odmah to, znači, ja sam njima verovala apsolutno, jer ja vidim da je to nivo, nigde nisam videla takav nivo, u svakom smislu. Od sterilizatora za patike, da ti posle treninga stavljaš patike u sterilizator, da te posle čekaju tople i nove praktično, i od flašica i sve na tom nivou, do pristupa sportu, do hijerarhije u timu, da se zna ko šta radi, da se niko ne bavi glupostima i trivialnostima, sve je hijerarhija, sve je trener, sve je slušanje i tu su rezultati. I ja sam, posle, znači, te 2 nedelje, kad su oni meni spremali, imala sam još 2-3 fijaska, jer su utakmice non-stop, međutim, posle kreću pobede, sećam se, tad u Koreji je bila Brankica Mihajlović, koja je tad bila nepobediva. Znači, Brankica, ja sam nju tad prvi put videla, njen udarac je bio neverovatan. Imala sam Brankicu preko puta, sam videla sam Montanju tu, što sam pomenula Kolumbiku, bila je Mija, ne mogu sveti kako se, Hrvatica, znači sve trenutni najbolji igrači sveta i svi imaju po jednog stranca. Mi smo napravili uspeh od 9 pobjeda u nizu. To se nikad nije desilo u Ligi Koreje, zato što su svi mnogo jaki, svako svakog može da pobedi. Mi smo 9 pobedili. To je bilo neverovatno. Ja sva srećna, konačno opravdala poverenje, konačno mi
su mi rekli, dobro je, ono, mislim, nisu razočarani, jer su mi više puta rekli da su razočarani, ali ti sad nemaš kud, ne mogu da te vrate, da menjaju tri put igrača, došao si tu, sve od tebe zavisi, nedvosmisleno ti govore da sve od tebe zavisi, i budžet tima, i navijači, i atmosfera, i rezultat, jednostavno moraš da napraviš 40 poena ili si gotov. Da, da, tako funkcioniš. Da, jer ona tamo pravi 42 i vi ste izgubili, mislim. A Korejanke, to se toliko jako trenira da oni imaju neverovatnu odbranu, gde sam ja mislila, ha, sad ću ja iz dvojke kratku dijagonalu i sve snage, ono moje, ona samo stane odbrani, ponizite, ništa, to ne funkcioniše, ti moraš sad da, moram sad tražim uglove koje nikad nisam mogla da pogodim, mislim, čuvenu dugu dijagonalu u ćošak ili preko bloka paralelu iz četvorke, između šestice i keca, to je nešto, to nisu bile moje, kako bih rekla, mislim, ja sam uvijek igrala na snagu i uvijek sam se oslanjala na tu svoju, mogla sam da razbijem bloku, e, sad ne može, ni to sad moraš gde da gledaš. Gde ove ne stoje. Da. Da, divno. Jako je bilo to stresno i komplikovano, ali su uspjeli nekako da me našteluju i da ja tu, ovaj, da napravimo uspeh. Da, a kako ti je bilo u Kini i Japanu, u Kini je bila Brižitka Molnar, stavno, yes, tako da. Da. Ja sam sa Biki bila. Meni je fantastično bilo što sam bila sa Biki, zato što ne znam da li ljudi znaju, ona je bukvalno jedan komedijaš koji, da, koji evo, se ne vidi na licu. Da, da. Ovo je neki naš čovjek sa vama. Da. Đorđe. Da. Pa dobro, Kina je potpuno druga priča, drugi... Nije ovo kao u Koreji da je sve tako upakovano, organizovano? Nije. Nije, ali je nivo isto dobar, jer su samo najbolji igrači stranci. Mislim, sve to zavisi od stranca, jer stranac je doveden tu da pravi poene i razliku. A one će, mada kineskinje uopšte nisu niske. Evo ona tamo iza devojka Brižitke, ona ima bukvalno više od mene. Eto, srednji bloker je ta. Znači, one uopšte nisu niske. Nisu ni Koreanke, ali kineskinje uopšte. One su onako baš udarači, velike su. Tako da to je bilo drugačije i kraće je trajalo. Znate da kineska liga traja ono nešto je. Kratko. Nas dve smo došle, počela je već liga, ali nismo puno kasnile i ništa. Onda traje bukvalno 3 meseca ako ne uđeš u finale. Mm-hmm. Da. Što se tiče ovih azijskih zemalja, kakva je tamo klopa bila? Rekla si ovo za Italiju, si je rekla kako je bilo, ali Azija je sigurno interesantna. Pa ja sam bila, znači, Kina, Japan, aj Tursku ne računam u Aziju, jer mi pripada. To je isto tamo interesantno. Pa jeste, ali nije toliko izazovno, možeš da nađeš. Najizazovnija ishrana je u Kini, definitivno. Brižitka i ja smo na kraju jele pirinač, slatki krompir, ali da je u ljusci, i konzerve. Zato što je jako specifično. Sad, ti ne vidiš u Kini šta jedeš. Jer je svaki mogući oblik mesa je u nekom sosu. Sosu, da. I ti sad nisi siguran da li je ukus sosa ili mesa. Ali mi nekako, Evropljani, nismo verovatno navikli na te, da li jačinu hrane ili bakterije ili ne znam šta. Mi smo imali probleme sa stomakom od prvog dana do poslednjeg. Biki i ja, i svi stranci s kojima smo pričali, jer jednostavno ne... I onda više prezačinjeno. Ne znamo šta je. Možda nije jednostavno lepo obrađeno termički, ili nije oprano lepo, ili ne znamo šta je bilo, jer nije to svuda u svim zemljama tako bilo. Znači, Biki i ja smo na kraju odlučile, pa hajde da se ne zezamo, jer ti kad imaš problem sa stomakom, to nosi razne probleme i onda... Nemaš ni da igraš, onda dehidriraš i tako, mislim, ima tu raznih nuspojava, to je samo problem. I onda smo rekli da ajde jedemo ono što je provereno, da bar to rešimo, mislim, da nam ne bude sad teško i na terenu i van terena, daj da rešimo bar s hranom, tako da tu smo prestale s eksperimentisanjem, nego smo svaki ručak, mislim, oni nama stvarno obezbede pun 100 hrane, mislim, Kinezi jedu tako što imaju jedan okruglik sto koji se vrti i na tom stolu je milijardu tih side dish hrane i sad ti vrtiš i biraš i svi jedemo s toga. Nije nama ništa falilo, ali mi nismo mogli da to podnesemo. Fiziološki, mislim. I onda smo tu odlučili da nećemo više da eksperimentišemo i zdravo. A u Indoneziji, na primjer, mislim, kažu ljudi da ljudi, valjda, ko pogreši jednom, valjda je naučio, ja nisam naučila, pa sam onda došla u Indoneziju i daj sve da probam. I isto mi se to desilo, samo što je bilo još brutalnije, završiš na infuziji u bolnici, mislim,
ja i još tu 15 stranaca s raznih, jednostavno ne možeš da jedeš sve što oni jedu jer nismo navikli. Tako je, nisi navikli. Da. Jednostavno, iako meni preovladava taj moj avanturistički duh, daj da probam puža, daj da probam bubu, daj, mislim, puži, buba će mi izaći na nos na kraju, ko što se i desilo. Dok, na primjer, moj muž je došao tamo da bude sa mnom mjesec dana, njemu ništa nije bilo, on jede sve s njima, ništa mu nije bilo, eto. Tako da možda je individualno, ne znam, vjerovatno ja imam osjetljiv stomak i to. Ali, ovaj, i tu sam se onda opametila, pazila sam šta jedem, sad savjetujem strance koji idu, pišu mi svi živi kako, šta, ja uvek apelujem, ishrana, važno je, nemoj jesti. Važne maramice, sve mora da, šta se u torbi nije. Kao, pred porođaj su meni pisali sve, tako ideš i u sezone te. Ovaj, Južnokorejanci imaju jako lepu hranu, imaju taj njihov najpoznatiji roštilj barbecue, Korean barbecue, e, to je stvarno spektakl, to je najkvalitetnije meso, sam ga spremaš na onom svemu, ovaj, ja sam jela svu njihovu hranu, ovaj, mislim, ja sam generalno, gde god da sam otišla, jela hranu iz poštovanja prema njima, da. Njima. Zato što mi je, apsolutno, to je nekako kućno vaspitanje da kažeš, ja obljak, ne, neću ja to, nekako ja ću da pojedem, tačno ne znam šta da bude, jer nekako to je nešto što isto je, to je milion kockica koje treba da se slože da bi ti tamo napravio rezultat. Ja, to je i hrana, to je i poštovanje kulture, to je poštovanje religije. E, a one su jele skakavce za ručak, ono kao, Ivo, ajde kao, mani bogo, tako se kaže, jedi puno. One, a mani bogo, skakavac, ja rekao, pa daj, ajde, mislim, pojedem skakavca. Ali zato su me i voleli, zato smo napravili rezultate, jer sam ja njih, apsolutno, ja sam došla tu ko stranac. Prilagodila se. Prilagodila. I poštovala, da. Da, ako je to, sad treba to, ja ću to. Ja sam i u Turskoj, ovaj, ja sam čak, ja sam njihovu religiju poštovala, mislim, nešto sad kad bi nekom rekao, mi pravoslavci, sad ti treba da islamu podigneš ruke prema nebu, mislim, i da se s njima pomoliš njihovom Bogu, mislim, to bi nekome bilo nezamislivo, ali ja sam nekako, svaka ta zemlja ima različita verovanja, religiju, svog Boga, nekako sam strašno poštovala to sve. I kad stranac poštuje njihovu religiju, njihovu hranu, njihovo sve, mislim, može mene da boli stomak i da ja to ne mogu da svarim, ali to je onda drugi razlog zašto ja to ne mogu da jedem, ali ja sam zato, ja smem da potpišem da sam ja zato, između ostalog, i napravila uspehe u tim zemljama, da nije lako. Zato što su me prihvatile. Oni tebe kad prihvate, onda ide bolje i trening, onda bolje ide i... Pa sve je lakše. Sve je lakše. Jednostavno, nemaju problem sa mnom. Kad ne ide dobro, nemaju problem da mi dođu da mi kažu, jer ja neću da kao stavim zid, nego ajde da ga rešimo. Jednostavno, igrač koji odluči da ima takvu karijeru i da ide tako po tim zemljama, mora da ostane otvoren za promene. I da sebe, ne mislim sebe u svakom smislu, ali svoje neke navike i svoje neke uvrežene stavove i ostavi kod kuće, da se otvori za novo i za potpuno drugačije. To je Japan, na primjer, tu je bilo najizazovnije, tamo je sve drugačije, sve. Bukvalno, od razmišljanja o svemu do pogleda na trening, sve je nelogično nama s ovog podneblja. Ovaj, tako da, eto, to su mi bili ti neki azijski izazovi, počeš i od banalno, od hrane, pa se to nadovezuje na sve redom, dok na kraju nisam naučila i jezik Koreanaca, mislim. Da. Svi bi ga naučili, mislim, nije to nešto sad epohalno, nije težak. Ovaj. Jednostavno, to je nešto što je meni obeležilo tu moju inostranu karijeru. Da, kako ti je u Indoneziji bilo igrati, kako tamo funkcioniš i to sve? Indonezija je jedno interesantno područje. To je isto kratko, kao u Kini, ono, kraće traje sezona, je li tako? Kraće, ali oni zovu na pripreme koje traju dugo. A kratka je liga, u stvari. I, da, to je moj bandung, BGB. Ovaj, pa, evo Bože, kad gledam ovako, sve bi rekla najlepše. Ovo kao neka slika sa ekskurzije. Da. A ne odbojkašice. Da, one su sjajne, da, te sve devojčice, mislim, one su klinke. Nije, možda jedna bila starija i to, ali, mislim, odbojkaški nije to sad neki bog zna kakav nivo. Ne mogu da kažem. Ima dobrih igrača. Stranci isto se tu da stalno šetaju po Indoneziji zato što je nekako ko voli tu Aziju, pravi se presek u Indoneziji, jer da ne bude stalno taj tempo, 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 pa onda napravi presek, malo olade, opet si u igri,
pa se onda vraćaš u mlin. Indonezija ima, ja imam toliko anegdota iz Indonezije, ne znam šta vam ispričam, mislim, od... Šta ti prvo padne na pamet? Kiša. Kiša dok si na servisu i kisneš. Eto, jer možete to da zamislite u glavi. Znači, sale su od pola otvorene, imaju rešetke. Znači, nisu zidovi do kraja. I sad, ako je period monsuna, ti stojiš na servisu i tebi osjećaš kišu na ramenima zato što je tamo toliko vruće, a nema klima, jedini način da se sala rashladi je da bude otvorena. Da. To mi je, na primjer, zanimljivo. Onda beton na kom igramo, mislim, sve sale su na betonskoj podlozi sa jako tankim nekim slojem. Ali to nije ni guma, to je kao neka kocke plastične spojene, mozaik neki. Tu mi je, na primjer, bilo neverovatno da oni nemaju svest o tome da ne možeš skačeš na beton, jer povređuješ kolena i zglobove i sve to. Ja sam to pokušala da im objasnim, ali to je ne vredi. Onda, na primjer, ali nemaju svi timovi isto iskustvo, jer, na primjer, timovi koji su u Džakarti, oni imaju svoju salu, oni ne putuju. Mi smo išli kao cirkus Colorado, mi iz Bandunga krenemo... Mi iz Bandunga krenemo i nema nas 3 meseca i onda se snalazimo za treninge po celoj Indoneziji, ono, po džungli. Da bi, a gde su u odnosu na Džakartu nalazi to mesto gde ste bila? Pa sve to tu negde jer je mali, ono, nije, ne znam tačno, pravo da kažem, to sad da me pitaš da pokažem tačno. Ne, koliko daleko, mislim, ovako? Nismo mi nikad išli u Džakartu, ja ne znam, zato što svi se kreću negde, ali Džakarta se nalazi u svom i oni imaju luksus tu da treniraju i kad treba oni odu i ono vrate se, a mi smo poljima i borama. Nisam sigurna da je, baš ću pogledam, sramota da ne znam. Makadamom. Da, i na primer jedan trening, treba da negde ga odradimo i sad vozimo se poljanom, vozimo i na sred toga opet hangar. Znači, ja hangar ne mogu da zaobiđem nikad. U tom hangaru koji pritom visine kao studio, znači, ne, ja ne mogu, tamo zaboravili na smeš servisi na to, nema toga. Udara gore. U sred toga je kao nešto. Oko toga pojas ovako smetlišta, a na to naslonjen kokošinjac. I sve se to upalilo na 40 stepeni. Ulazimo u salu sa 3 sloja prašine na podu, bez antena. Nalazimo metlu, stavljamo metlu. Znači, ja i tad sam bila sa Hrvaticom, jednom, Sonja, se gledamo, ne možemo da verujemo gde smo došle. Znači, jednostavno, to je Indonezija, ali nije ni svima, nisu to svi videli. Sad, ko me pitaju igračica, ja im objasnim i to, da ćeš možda se naći na betonu s kokošinjcem bez antene, a možda i nećeš, zavisi gde ti zapadne. Eto, vraćala si se i u Evropu, igrala si u Turskoj, to smo pominjali, i u Grčkoj sa Olimpijakosom, dupla kruna je bila, je li tako? Jeste. Pa izdvojila bih Grčku, to je bila, na primjer, moja najzanimljivija sezona gde sam ja igrala. Počela sam u Lajkovcu, pa sam odigrala kinesku ligu i onda sam u februaru otišla u Olympiakos. Tri kluba u jednom sezonu. Da, Grčka, je li tako? Da. Znači, ja sam došla na polusezonu u Grčku, tamo je bila Jovana Vesović i trebala im je pomoć. Ja sve nisam htjela da idem, nisam. Međutim, preveliki je bio razmak od februara do sljedeće sezone i zbog Vesa me to otešlo, što Ves je jasno privatno prijateljice. I tako se ispostavilo da je njima baš trebao eto tako jedan korektor koji će da udara. I mi smo mic po mic osvojile duplu krunu u jako strašnim uslovima. Kad je u pitanju Olympiakos Panathinaikos, ja sam to već 100 puta pričala, ne znam da li se ponavljam, ali je... Navijača, je li tako? Navijača, da, atmosfera kad su ta dva kluba u pitanju. To je bio moj, na primjer, isto... Ves i ja se gledamo i hoćemo da izađemo iz terena na sred utakmice. Jer navijači su tu, pored, eto, ko ti sad do mene, i to sad šta može jedan navijač pod dejstvom raznih supstanci... psihogenih, kako se već kaže, da ti uradi, eto, to su nam uradili. To je bilo gađanje svim i svačim. Mislim, ne mogu da pričam to, nikad nisam htela ni da izgovorim, ali jako je strašno. Uglavnom, Ves i ja se gledamo i, ono, jedna drugoj, ajmo,
Ajmo iz terena, jednostavno neću trpim, neću, ne želim to da trpim. Posle svake utakmice ti moraš da baciš patike u kantu, mislim, to je eto, do te došlo. Mm. To su strašne stvari, čime te gađaju, šta rade, pljuju te i tako. Desi, ja se gledamo, Bože, šta da radimo, ali treba sad ostaviš Grkinje u terenu da tu sad, mislim, prosto nije časno to da uradiš. Ono. Ostavimo u terenu i navikavamo se na tu scenu. Ja sad ne znam da li je iko to više posle nas doživa, ja ne znam da su oni to rešili, ja znam da je bio to ozbiljan problem. Ma uvek je kod njih, ja mislim, u svim sportovima da je takva situacija. Jeste, ja sam onda analizirala gde su igrači u odnosu na navijače. U odbojci su najbliže navijači i njihova sala, to je Panathinaikosova sala, njihova sala po propisima Svetske odbojkaške federacije ne odgovara od visine plafona do širine dokle su navijači, to je sve bilo. To nije bilo u njihovoj moći, ni timova, to je na višoj distanci rešavanje tog problema i oni to nisu mogli da reše. Jedino što su mogli da reše je da nekako kultivišu te navijače, da stoji neko, ali ne, opet su ti svi blizu i obezbeđenje da stane, ti ne možeš da zaletiš iz četvorke, na primjer, ne možeš, jednostavno je prekratko. To je bila katastrofa, ali na kraju smo, to je toliko nama probudilo, tebe sad ljudski već to gađa, ono, nije više ni sportski, nego... probudilo nam je taj inat da ti na kraju sad ćemo tu da uzmemo titulu sred te ludnice. I i tako smo vesi ja nekako tamo vamo i uzmemo nekako titulu i pobegnemo s terena, odmah su nam rekli slačionica, ovi divljaju, gađaju nas gore kroz ono, ta slačionica kad sam ušla prvi put, ja vidim to sve po zidovima, ne zna se šta je izgađano, ispljuvano, sačuvaj Bože. Tako da tu sam baš ponosna na nas što smo uzeli i duplu krunu i što su nas tako navijači posle ispoštovali, izašle smo na sred fudbalskog terena, sve Olimpijakosovi navijači, oni dan danas meni pišu na Instagram, vrati se, dođi, pamtimo, baš su ono zahvalni. Tako da, eto, to je super bila sezona. Dobro, i taj život u Atini sigurno da je bio lep i da je prijelo. Ne znam, zato što ja nikad nisam to radila. Nekako, Ves i ja smo bile hotel sala, malo smo išle na Akropolj, malo tamo, ali ja nikad nisam uspela da živim život u zemlji u kojoj sam bila. Da sad kao idemo, ne znam... gde se tamo izlazi, ide se na kafu, možda smo jednom bile u gradu, ali i tad smo imale neprijatnosti, prepoznaju te kontranavijači, pa onda nabacivanje, nismo uživale u Atini. Odustali ste. Da, ja sam tek posle Atinu zavolala, kao kad sam išla privatno. Uopšte nije mi to da. Ostalo u nekom. Eto. A karijeru si završila opet u Južnoj Koreji. Na kraju se vratila tamo. Jeste, to mi je bilo, pa to mi je i san bio. Meni je san bio da ja posle cele te azijske ture osvojim titulu, jer ja sve kao Azija, nema titule, nema ništa, mislim, super je sve to, ali nisam ja turistički vodič, mislim, nego profesionalni sportista. I ja sam zacrtala ovo, ja sam to zacrtala u avionu posle drafta, sećam se, izabrali su me tamo kao prvi pik, i ja plačem od Seula do Beograda, plačem, zarozala se, jer znam da ću dati sve od sebe, i tu sam imala rame. Ja sam znala da ću... Kinezi izlepljena, da. Da, i ove pantalone što su mi dali, to isto Kinezi, ali se oblači, pa su to nekto, to jedva obuče što te njihove, što imam na butina. To ronilačko. Da, i ja sam znala da tu je, ili ću tu uzeti titulu, ili ja više ne igram, više ja ne znam šta da radim. I uspela sam, uz to muka, uz to povreda, uz to rame, tako koje je na polu sezoni krenulo da mi odlazi. I prosto smo seli da se dogovorimo šta da radimo. Magnetna rezonanca, rame već stoji na pola i Koreanci, ja šta ćemo da radimo. Mi u tom momentu stvarno u naboju, vidi se da smo najbolji trenutno i da je blizu ta titula. Ja sam imala isto, tad su mi bile starije igračice, bila mi je dizačica koja je bila dizačica reprezentacije, tu sam imala dosta sreće. I prosto smo se dogovorili da ja slomim rame, idemo. Uzimamo titulu, ja sam na to pristala, zato što sam htela sam titulu po svaku cenu. I to se i desilo. I uzeli smo duplu krunu, bila sam MVP sezone, i to sam bila zacrtala. I posle toga su, ponovo sam išla u Koreju, ali su znali da meni rame nije u redu, znali su oni, znala sam ja, i prosto su me ispoštovali, znači ti ljudi, ja stvarno, oni su mi druga porodica. Oni su mi pokazali da ipak ima i to.
ima i biznisa, a ima i to. Kada neko prihvati i zavoli ko svog i posle te ispoštuje i dovedete i povređenog i baš je bilo to. Eto, i ja sam znala da je tu kraj karijere, tu više nisam htela da igram, iako sam oporavila rame, kažem, ćelijama, ali to je za mene bila kruna karijere, jer ja nisam mogla, nisam želela da se više provlačim. Mm. Ja to ne mogu da se provlačim. Ja sam korektor, to je pozicija da ti moraš da udaraš jako i onako kako se od tebe očekuje. Ja nisam želela da zbog možda još dva ugovora budu razočarani. Koliko ti da bude da igram. Spominjali smo reprezentaciju. Eto, kako je tvoje iskustvo iz tog eto aspekta i koliko je uticalo na tebe to što nisi bila aktivni reprezentativac? Spominjali si. Da. Pa reprezentacija je meni donela puno. Ovo sa Slađom Merić, neki blok. Da. Brazil je neki blok. Ali kako ja lepo držim ruke, a Terzi se nikad nije svidio ovoga. Evo dokaz. Evo dokaz. On je mene mnogo malo tamo ubacio. Vidi se i više kila i sve. U mene je Terza stvarno verovao. Ja ne mogu da kažem, mislim, taj čovjek. Ali sad, kad sve podvučem, on je bio u pravu. On je meni dao vetar u leđa da ja se osvestim. Mislim, šta bi značilo da me vodio i da sam se stvarno povredila i evo, kraj karijere i gotovo. Mislim, neminovno je bilo da ću se ja povrediti s tom kilažom. To je nemoguće. I meni u stvari pomogao da sazrim. No, reprezentacija je bila meni sjajno iskustvo, puno sam tamo naučila, one su me, isto kao i u Zvezdi, jer se većina njih je bila u reprezentaciji, samo se pojavila Jelena Nikolić, koja nije bila u Zvezdi, one su mene prihvatile kao svoje dete. Bila je Vesna Čitaković, tad meni, Keva, ja se ni ne sećam isto koje od mlađih bio, jer su one mene non stop vodale sa sobom, znači ja sam njima bila... Meni je Vesna, sećam se, ona je toliko bila očajna, jer ona je sa Terzom u komunikaciji, znaš šta, ovaj smera jer ga nervira, što ne možda mi dokaže da ja smršam. Ona je meni žena radila anticelulit masaže. Ona lično, znači, ajde mala, znači zvali su me mala u sobu i da mi to reše, međutim, nije to moglo. Uglavnom, sve su mi bile, ja nemam ni jedno negativno iskustvo iz reprezentacije, stvarno. To što sam s njim imala taj, što nije mogao čovjek da me ubedi, baš mi je žao što tek sad shvatam, mislim, o čemu se tu radilo. Ne bi nikad ni ja pravila igrača s viškom kila. Mislim, to nije biznis dobar da to uradiš, a ne, mislim, ajde na stranu emocija što sam ja s njim, što me čovjek izvukao iz Obilića, što me napravio, što mi je bio kao, ono, to je to, Terza nam je sve i sja, autoritet i sve. Ali, apsolutno se slažem što mi je za to pravio, što me drmao, prosto, nije mogla dopre do mene. I, tako da moja ta reprezentativna era se završila tako što sam došla s njima na olimpijske igre u Peking, Tianjin grad, i grad u koji ću se posle vratiti da igram. U Kini, u isti taj hotel, u isti taj grad, to sam isto sebi tad zacrtala, ja ću ovde sama da se vratim. Ako nećeš ti da me vodiš, ja ću sama da se vratim. I posle sam se vratila, eto, da igram baš u taj grad i u taj tim i u hotel. I sećam se momenta, one odlaze na olimpijske igre, a ja vraćena, mašem njima, one odlaze i nisam otišla tu. Ali to mi je bio, emotivno mi je bilo strašno loše. Možda zamisliš, mislim, na korak do sela, dobijaš akreditaciju i ćao, vidimo se, ali to je bila ozbiljna lekcija i tu sam morala da se promenim hitno. Mislim, ja sam dobro igrala, problem u zemlje priče je što sam ja dobro igrala, što sam ja mislila da je to je to, šta ti meni sad ima da pričaš. Okej, se ponašam, dobro igram, znaš, ali sa drugog aspekta, kad se malo izmakneš, to nije dobro. Nije dobro. I zato hoću da pomognem sada deci. Htela sam baš da kažem da uz ovaj moj centar i ovo sve što će biti, imaću i segment, voljela bih da držim edukacije kolektivima, sportskim klubovima po Srbiji. Da im malo pomognem da neko sa strane dođe da malo ispriča, to je taj uzrast koji je problematičan, da malo neko sa strane dođe da ispriča o toj ishrani, koliko je važno, kako bi trebalo, da ne komplikujem puno, a da im opet uđe u mozak ono što sam ja želela da čujem, možda nisam. Da pomognem možda nekoj devojčici koja ima problema, možda neće dosegnuti visine zbog kilaže. A u stvari je jako lako i rešivo je, samo treba da ti neko bude, da te neko vodi kroz to, da nekom veruješ. Jer to ne mogu da budu porodica, mama, tata i trener.
Ne može, to su, to su u tom momentu ljudi koji te atakuju. Jer kad se napravi sarma, ne možeš baš da propustiš taj dan sarmu, ili neko pečenje. Ili... Moglo bi bez leba. Da. E, a reci mi tri saveta za sad profesionalne sportiste ili sportiste, šta treba promeniti u svojoj ishrani? Odnosno čega manje, više? Više, prvo što mi pada na pamet, više složenih ugljenih hidrata. Znači imaju prosti, imaju složeni. Složeni ugljeni hidrati su celo zrno, znači nikakva industrijska hrana, znači ono što, što možeš, što moraš da napraviš, što moraš da skuvaš, da vidiš, znači nikakva industrijska hrana. Mi smo se hranili po kioscima, po prodavnicama. Sve što je upakovano nije dobro, lepi se, ne daje dugoročnu energiju i to. Znači da se smanje prosti ugljeni hidrati, tu spadaju slatkiši, tu spada rafinisana hrana, da se ubace složeni ugljeni hidrati. Ja sam, na primjer, izbacila gluten. 10 godina nisam jela gluten, jer sam se na tu ishranu iz Japana, koja mi je u stvari napravila najveći taj prevlast masti nad mišićima. Na kraju sam pročitala i Đokovićevu knjigu Servisom do pobede, valjda se zove tako. Tako, Servisom do pobede, on je, tu mi je otvorio taj gluten kao target. Izbacila sam gluten, izbacila sam laktozu. I šećer kao složeni šećer. Ja sam uspela da smršam, a da mi ostane snaga izbacivši gluten, laktozu i šećer. U prostom obliku. Eto, to je bila moja ishrana 10 godina. Ja sam uspela da smršam 20 kilograma, da mi ostanu mišići i da ujedno i igram, da ne poremetim svoju karijeru time, jer to je vrlo opasno. Sad kad kažeš detetu smršaj, ona ako je bukvalista će da uzme da jede samo trešnje i izgubit će snagu, izgubit će mesto, vratit će kući. Mislim, užasno je kompleksna stvar. Tako da volela bi da to malo bliže objasnim, ali eto, kad kažem izbaci gluten, laktozu i šećer, to dosta toga eliminiše, samo treba se uključi mozak da se vidi dobro šta to smem da jedem. To što smeš da jedeš, to onda treba da se kombinuje. Eto, to je najjednostavnije šta sam ja, kako sam ja sebi to objasnila. Eto, dobar savjet. Još jedno završnice ovog intervjua. Nikakav problem, izvolite. Spominjalo se često i u tvojim intervjuima su te često pitali za taj status najlepše srpske odbojkašice i koliko je to tebi smetalo i koliko je, evo, u jednom intervjuu si rekla da kada odigraš loše uvek je bilo važno da si sredila i takvi komentari, koliko ti je to smetalo? Pa, jako je opasno izdvajati pojedinca u kolektivnom sportu. To stvara pregršt problema. Znači, mi koje igramo u kolektivnom sportu, pogotovo na tu osetljivu temu, kad su žene u pitanju, je jako pipavo i donosi puno problema. Ja da sam znala šta će to prouzrokovati i bilo bi mi možda lakše, ne bi se slikala za neke novine. Mislim, nisu to bile slike neke, jednostavno sam prihvatala intervju zato što im je zanimljivo kako se ja to sad i šminkam i oblačim i igram i to sve, ali nekako nisam potencirala da sad nekom ja nabijam na nos to što su mene, ali nije to dobro. Sad bi sve promenila kad bi opet igrala i kad bi bila u ženskom kolektivu. Nikad ne bi dozvolila da se o tome, možda se piše, ali ja se ne bi odazivala, nikad. Jer to je problem, jednostavno. To je normalno, prirodno je da je problem. Onda to za šminkanje i to, mi smo devojke. Devojke u profesionalnom sportu nemaju vremena da izlaze, da se sređuju, da se oblače, preslače. Mislim, meni je to bilo, ja to volim, ali meni je to bilo da namažem nokte i da stavim maskaru. Znači, to je bio moj jedini moment da ja mogu da se sredim. Mi smo malo izlazili, kao dok sam igrala u Zvezdi, ali opet ti sutra imaš trening, ti nemaš vremena da proživiš to devojaštvo, kako bi rekla. Sad, meni nikako nije moglo da uđe u glavu zašto je problem što ja volim da se našminkam i da namažem nokte. Pa kuda to utiče na moju igru? To je neki moj segment što bi svaka žena trebala da bude sređena. Uopšte nije, ja sam se šminkala ljudi u Južnoj Koreji, da uopšte nije, da mi njima niti smo lepi, niti smo, jednostavno, bilo mi je to normalno da si sređen, nekako, to je moj bio ventil, mama mi je takva, ja sam takva, nekako, sam u Turskoj ceo tim šminkala pred utakmicu, nekako, ne mogu da shvatim da je to u današnje vreme problem.
Ako voliš da se našminkaš, našminkaj se, radi, bavi se čim hoćeš, igraj odbojku, radi nešto drugo. Znaš, nisam nikako to mogla s tim da se pomirim, da to nekom smeta i da igra od toga zavisi i da neko misli da ja samo o tome razmišljam. Zamislite koja bi to bila dijagnoza da ja samo razmišljam o tome, jao, kako ja izgledam, jao, da ja svima to namećem, da to sad, eto. Smetalo mi je, iskreno, smetalo mi je, to nije mi pravilo dobru atmosferu uvek, postojali su ljudi kojima je to smetalo, što ne vide mene, nego vide možda, ne vide sebe u meni, ili ne znam, to je psihološka stvar. Tako da ne mogu da kažem sad licemerno da mi to ne pri svakom prijatelju ti neko kaže ju što si lep, ali opet za kolektivni sport to nije dobro, nije, i eto, apelovala bi na novinare da to više ne rade nikome, jer to stvara probleme. Eto, u ljudskoj prirodi je da to stvara probleme. Se izdvaja pojedinac. Mi smo grupa. Kolektiv. Dobro, pošteno. Da. Za kraj, hoćeš ti prvo pitanje, imamo neka kratka blic pitanja, vrlo jednostavno, hoćeš ti prvo. Da, ajde, najvredniji savjet koji si dobila. Najvredniji savjet je: dok vi sumnjate u sebe, drugi se plaše vaših potencijala. Eto, to je nešto što mi zvoni stalno kad posumnjam u sebe, da neko tamo ipak u tebi vidi ono što ti ne vidiš. Vidi se ovako, vidi se sa strane. Eto. Dobro. Bravo. Rekla si da puno čitaš. Koja ti je omiljena knjiga ili šta sad čitaš? Ja poslednje 3 godine sam očajna što ne mogu da čitam literaturu koja se meni čita, jer sam trenutno u stručnoj literaturi. Kako vaspitati dete? Aha. Montessori i te varija. Ja u stvari čitam kako sebe da saberem, da njemu budem bolja. Jer sad protiv sam batina, protiv sam, ne znam, ni podaštavanja, protiv sam toga da kažem da sam onaj roditelj koji kaže zato što ja tako kažem. Znači, jer poštujem njegov maleni integritet i tu malu osobu. Tako da sad čitam te knjige kako da rukujem s tim malim bićima, da ga ne oštetim zbog svojih nekih slabosti ili needukacije ili tako. Tako da čitam te knjige i tu imam ovako tom od 5 knjiga, a u svakoj nađem, nije sve za isti uzrast, nego i svaka traži po tu neku rečenicu koju sam možda prerano pročitala kad sam je kupila, pa mi sad treba to. I trenutno čitam, to ni ne računam kao da mi je to štivo, čitam dečije knjige, Dušanu, i čitam trenutno Isusov zločin se zove knjiga. Užasno je zanimljiva, slučajno sam je našla, pre 30 godina je napisana. Pošto posle svih tih religija i svega toga, ja sam mislila da sam ateista, a u stvari ja verujem u sve religije. Ja, moja religija je moja religija, ali nekako vidim da me užasno zanimaju sve religije. I sad bih volala da prokljuvim kako to, zašto to, zašto oni ovako, mi onako, tako. I tako da sad čitam tu religiju, koliko je verodostojno to što, sve što se desilo u Novom Zavetu, da li ima sve doka da se to Isusu desilo i tako. Užasno je zanimljiva knjiga, preporuka je. Znači, Isusov zločin se zove. Tako da, ja sam ona koja stalno u sezone teglila knjige, pun kofer knjiga, ja sam volim da čitam jednostavno. To sam nasledila od dede i od majke. I to je nešto što kažu, ko ne čita živi jedan život, a ko čita živi 1000 drugih života. Ajde da ne propustimo, samo da kažemo, rekla si 3 trenera, Terzić, Kaprara, i ko je treći? Koreanac, gospodin Kim, koji je poslednji bio te sezone kad smo osvojili i ostao je sledeće godine. Oni su bili moji autoriteti i u Koreji, ne znam što mi je interesantno, u Koreji je sistem, imamo selektora, imamo egzekutora njegovog koji obavlja prljavi posao za njega i operativac. I taj selektor je bukvalno, naš trener je dolazio u odelu na trening, znači to je, znalo se, ne smeš ti njemu da nešto, on samo prstima ovako ko će šta da radi, ali sa mnom uvek razgovarao jedan na jedan kad smo trebali da meni naštelujemo glavu, ali taj njegov operativac je bio, on nas je mučio do besvesti. Ja nikad nisam znala da on mene toliko ceni, u stvari. Ja sam uvek mislila da on mene doživlja kao šta, ne znaš ti ništa. Kao šta god da uradim, ne valja. I on me zove posle osvojene titule, i on mi je bio autoritet, ne mogu da kažem, jer sam ja radila sve što mi kaže, to je bukvalno kao mi kaže. I on me zove posle osvojene titule, bila je razmjena trenera, on je otišao u Vakif Bank, koji je u tom momentu sve i svja,
a njihov jedan trener je došao u Koreju, došli su na razmenu trenera da se edukuju, da uče, uče jedni od drugih. I on me zove iz Turske i kaže, samo da znaš, znači, već mi pričamo, ne zna engleski, ali mi se sporazumimo, samo da znaš, ti si zaslužna za ovo i zovem te, ti kažem hvala, jer ja ovde ne bi došao da nismo osvojili titulu zajedno. Da. Ja svaki plačem, čas. Zarozala se, znači, ja, meni je to bilo, to mi je bila satisfakcija životna, da me on zove, on, kome nikad ništa nije valjalo, eto, ko Terza sad da me okrene i kaže ono, kao hvala ti za nešto. Ovaj, eto, to mi je bilo, eto, četvorica, da ne kažem, ali da, eto, dobro, bude po zemlji, ono, odvor. Bravo, i poslednje pitanje, imamo za sve goste isto, šta želim sebi? Zdravlje. Eto, to je, to sam shvatila ovaj, posle svega. Želim sebi zdravlje, koji svima nama, jer ovaj, sve drugo možeš da uradiš, svi sve možemo da uradimo i da napravimo i da zaradimo pare i da napravimo uspeh. Kad nemaš zdravlje, sve je džabe. Eto. Tako je. To je ono što posle karijere sam srećna što sam shvatila, jer kad izgubiš zdravlje, čovek ima samo jednu želju i to je to. Tako je. Mi želimo puno zdravlja tebi i tvojoj porodici. I uspeh sa novim poslom. I uspeh sa novim poslom. Dobrodošli ste, da zvaću vas. Hvala puno. Hvala vam. I da ti se zahvalimo što si izdvojila vreme da budeš naš gost. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala ti što si podelila sa nama ove lepe priče. Nadamo se da ste i vi u njima uživali koliko i mi. Pa eto, vidimo se sledeće epizode. Tako je, gledajte i čitajte Sportal.